decu, što sam glada nešto od jutro su piču. Treba li neka kavurma da se cepa, a? Matori, ajde sa mnom odo da hasa malo vutruje. Skuliraj, matori, evo ga gepard. Au, pa ovo ko na no cam da sam izašao, evo. A ne, ovo poljana za mene dušu dalo. Če, lele, šta je kavurma? Pa ovo ko u Svetozarevo na pijačan dan. Pa samo mi genge ne trebaju ovde. Metalika. Da bežimo, brate. Ma koga jebe, bre, vutra je. Pazi što sam se upudio sad kod Husein Bolt. Kao Husein. Pa ne zovu me džabe gepa Husa. Šta radi, vidi ga što ga gricka, jao, gricnem ti ga, majke, sad će ti presedne polako. A gricneš mi labuda, matori, rumenigea, Ma sad ću ti ja da mog dugarija da mi ga ispaseš, bre, si ti normalan, bre. Pazi, ali ne mogu za ovu pesmu, čekaj da promenim, stani. Jo, može. Evo ga najpo čafu, idemo, sine, dođi kod tat, rna njojze, sestru li ti jebe, mene ti da karam. Ja sam bio Titov maratonac, bre, nosio sam baklju, bre, sad ću ti iskasapim komačem u škatu, bre, da li si normalan? Al sam se napalila, baš sam se napalila, jao, repati retardu, Moj ti, ja s moj rep mogu da ubijam u šici da vatam K21, a ti šta možda radiš? Stani, matori. Stao sam, ajde, šta hoćeš? Kaži mi, jesi gledao film Uhvati me ako možeš? Jo, mamicu ti, be. Pazi, kad te ja budem uhvatio, sad ima da gledaš sabirni centar i to sa 3D zubi u glavu. Sanjaj, matori. Jao, pa gde se saplete? Jao, brale. Gde se trči se izlizane starke? Tu, sine, tu. Dođi. Ne. Oprem, brale, oprem. U što si se presanitio ko Malena Albright. Dođi ko čikše. Dođi. Mama. Aknem ti ga, majke. Lave, a šta rade ove budale? Ćuti kurvo dok te karam. Sad ti ne možeš pomogni ni Vasilija Ostroški, bre. Nemoj keveti, daću ti 100 eura. Koji bre 100 eura? Šta će mi 100 eura? Da kupim patike, a? Pa kupi. Pa koje patike da kupim? Reebok ili Nike? Nike, matori, Nike. A nabijem ti ga, majke. Metalika. Boli. Jok. Što volim kad dan počnem s kavurmu, mamu mu jebem. Kad bi moj još neki čvarci. Ali dobro, ne valja nikad gepard ima sve u životu. Nije to to. Koji su ovo šokovi, ej?